U Pirotu je počeo 24. salon knjige i grafike koji je otvorila ovogodišnja dobitnica Ninove nagrade Danica Vukićević. Ona je istakla da jedino knjige mogu pomoći da se vratimo sebi. Mnogi sada ne čitaju knjige, čak i oni koji ne čitaju nisu svesni koliko su u ozračenju i ozračju knjiga, a oni koji ipak čitaju i istrajavaju na tome, svesni su da knjige oslobađaju i da nas knjige menjaju. I predlažem vam da se vratite sebi, a čovek ne može drugačije da komunicira sa sobom i sa duhovnim sferama koje su deo nas, iako su možda zaboravljene, a uopšte nisu, da se svi vratimo knjigama, jer će nas one vratiti samima sebi. I nadam se da ćete uživati i sada ćete se setiti koliko volite knjige. Posle otvaranja salona održana je promocija njene nagrađene knjige Unutrašnje more. Promociju je vodio novinar Vladimir Veljković. Direktor Doma kulture Miško Ćirić rekao je da se organizatori trude da promovišu knjige među mladima i zato će u ponedeljak i utorak biti dani za druženje đaka prvaka sa poznatim dečijim piscima. Ovogodišnji konkurs za najbolju kratku priču Pirota izazvao je veliko interesovanje, dodao je Ćirić istakavši da su autori kratkih priča uglavnom iz Srbije, ali je od oko 500 radova stiglo i više desetina priča autora iz inostranstva. Verujem da će svi naši sugrađani naši naći ono što ih interesuje, da će zadovoljni izaći sa sajma, a naravno takođe nam je veliko zadovoljstvo da i izdavači i izlagači budu zadovoljni kako bi mogli da dođu i narednih godina. I ove godine smo pripremili puno interesantnih događaja, imamo večernje književne večeri, imamo ponedeljak i utorak su rezervisani za decu, naravno poslednjih dana će biti dodela i priznanja, sajamskih priznanja, a takođe biće objavljeni iz zbornik za kratku priču, kada će se znati ko su dobitnici za kratku priču i kojih je verovatno 12 do 15 priča ušlo u zbornik za kratku priču. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić na otvaranju salona knjige i grafike preporučio je pre svega mladima da izaberu za sebe neki od naslova u skladu sa svojim interesovanjima. Kakvih knjiga ima, da izaberu svoju knjigu i da uplove lepo u neki svet mašte, ljubavi, istorije, fikcije, krimića, šta god nađu, neka čitaju, da se malo odvoje, kao što sam rekao, od telefona, da poboljšaju vokabular, da poboljšaju komunikaciju i da se svi lepo družimo. Želim da zahvalim i organizatoru, naravno svim izlagačima koji su ponovo došli u Pirot, svim onima koji su učestvovali na konkursu za kratku priču, kao što reče direktor, već je ona odavno prevazišla naše okvire i drago mi je da sve više ljudi iz čitave Srbije učestvuju na tom konkursu. Želim mnogo posetioca i na književnim večerima i uopšte na ovom sajmu i da se sledeće godine nađemo u još većem broju, u boljem ambijentu i u novom prostoru. Na ovogodišnjem sajmu učestvuje 18 izdavačkih kuća. U pratećem delu programa biće predstavljanje novih izdanja i druženja sa piscima. U ponedeljak u 11, a potom i u 13 sati sa đacima će se družiti pisac Dejan Aleksić. U istim terminima 14. februara Ljiljana Krstić će se družiti sa decom i predstaviti svoju knjigu Roleri za mrave. Tog dana za sve pripadnice ženskog pola ulaz na salon je besplatan. Svakog dana organizuje se izvlačenje nagrada za koje posetioci sajma konkurišu kupljenom kartom. Salon traje do 17. februara. Organizator je Dom kulture Pirot uz podršku Narodne biblioteke, a pod pokroviteljstvom grada Pirota.